Dobro večer, gledate emisiju Ritmu nedelje, moje ime je Svetlana Savić. Večeras govorimo o jednoj od ratnih tragedija o kojoj su Srbi poslednjih godina uglavnom govori, kao herojskoj epopeji mladih vojnika koji su branili granicu i sprečili ulazak pripadnika vojske Kosova iz Albanije na Kosovo u vreme NATO bombardovanja. U pitanju je čuvena bitka na Košarama. 9. aprila 2022. godine, dakle ove, obeležili smo 23 godine od ove značajne bitke. Jedan od učesnika upravo ove bitke na Košarama čuvene je i naš sugrađanin Vladimir Ilić, koji je gost večerašnjeg izdanja emisije U ritmu nedelje. Malo ćemo govoriti o ovoj potresnoj temi, ali pričat ćemo i o nekim lepim stvarima koje se njemu trenutno dešavaju u životu. Ostanite uz nas. Vladimire, dobrodošao. Bolje vas našao. Kažu da su Košare još jedno mesto na ratnoj mapi bivše Jugoslavije o kome postoje dve istine. Pa sad jedna istina je da Srbi, ne znam, snimaju filmove, formiraju nazive ulica tim ratnim herojima i tako dalje, a Albanci opet proslavljaju pad Košara, jel tako? I kažu da je to njihova negde najveća vojna pobeda. Šta možemo da kažemo za početak? Gde je istina? Šta je istina? Pa, dobro večer. Prvo, košare kao prvo nikad nisu pale. Košare su držane do zadnjeg dana i hrabri ti vojnici nisu popustili ni jednog jedinog metra što se tiče na toj vojničkoj strani. Nakon tog potpisanog sporazuma vojska je se povukla. To je prava istina Košara i to je opšte poznato. Ali svako slavi pobedu, naravno mi slavimo pobedu jer nismo popustili, a oni slave pobedu što smo se povukli. Ali mi smo se povukli pod tim pritiskom političkim, a ne pod vojnim. Tako je. Do 2012. nismo imali nekih posebnih podataka upravo o ovoj velikoj bitci. Da krenemo od početka i da kažemo našim gledalcima da si ti upravo ove 1999. godine bio na odsluženju vojnog roka, bio si u vojnoj policiji, u pitanju je 5. bataljon i u martu ste bili premešteni na Kosovo, je li tako? Pa iz Valjeva, da, iz Valjeva, iz Pešadije je odabran, da kažem, neka ta jedinica koja i vojska koja je nekim tim odabirom prebačena u vojnu policiju i nakon svega par meseci obuke mi smo negde polovinom marta otišli na Kosovo. Naravno, nismo znali gde ćemo završiti, imali smo to kao neku redovnu obuku, kao neke svoje patrole i do samog početka bombardovanja nismo imali nikakvih tih borbenih dejstava, nego smo imali ono klasičnu obuku. Klasičnu obuku i onda dolazite na to mesto gde vam nakon koliko dana govore da se nešto dešava. Pa bukvalno su vas probudili u noć, je li tako? U vojsci ne postoji, niko ti ništa ne govori, ti si vojnik koji služi u vojsku, to zna. Ti si vojnik koji dobija uzbunu, uzbuna zna se procedura, ustaješ, uzimaš svoj borbeni komplet, niti pitaš gde ideš, takva je obuka, niti neko ti govori gde ideš, jednostavno. Meni na prvi moment nije bilo ništa, bilo mi nešto u stvari nejasno, pošto sam ja bio vozač, imao sam svoj pinc koji sam dužio i imao sam svoje odeljenje koje sam vozio. Tu noć smo mi išli drugim kamionima, drugi vozač nas je vozio i meni te već tad nije bilo ono jasno gde idem, zašto ja ne vozim. Došli smo do Junika i do Batuše i tu smo izašli iz vozila, to je bilo već, da kažem, pred svitanje, možda čak i noć je još bila. Nismo znali, uopšte nismo imali nikakvu informaciju gde idemo. Pokojni komandant samo nam je rekao naoštrite oružje, to je bila zadnja informacija. U sebe smo imali borbeni komplet od 150 metaka i klasično košulje sa dugim rukavom i bez ikakve neke dodatne opreme, jer vreme je bilo, ono, april, mesec, nije to tako bilo strašno u Dečanima, ali same prokletije, ime im i kaže, to je planina, već smo odmah bili na preko 1000 metara, tako da je to bilo onako jako hladno i jako nepristupačno. Pomenuo si Dečane, dakle, smešteni ste bili tu negde kod manastira Visoke Dečane i ja volim nekako da pomenem ljudima da ste svi tokom tih zaista jezivih dana koje su se dešavale uvek se molili Bogu i negde u sebi sada možeš da kažeš da
je dosta to doprinelo, jer ste bili upravo na toj lokaciji, jel tako? Pa ja uvek kažem da mi koji smo se vratili, nije nas spaslo to što smo bili veći heroji ili što smo bili na nekom drugom mestu. Jednostavno, nas je samo Bog izabrao da se vratimo. Tu ništa nije drugo bilo. Odakle smo se mi vratili, to je nešto nemoguće opisati. Ti filmovi kad se rade, vidim sada, tako je to dobro opisano, tako je toliko tih metaka, toliko tih gelera, toliko tih bombi je palo u blizini svih nas i vratiti se neogreban. To je samo, da kažem, dar Boga. To nije dar ni obuke, nije dar ni dobrog neke pozicije, samo dar Boga jednostavno koji te vratio kući i porodici, ništa drugo. Vladimire, koliko vas je bilo, ja znam da je ova priča potresna i ovo nanovo ti evocira uspomene, ali koliko vas je bilo tada kada je krenulo sve to? Pa to jutro smo krenuli, to je krenuo jedan vod vojne policije, taj jedan vod petog bataljona i on je negde brojao malo nešto preko 30 vojnika sa starešinama. Mi smo došli pred samu zoru i gore nas je dočekalo još nekih stotina graničara. Mi jednostavno nismo poznavali ni taj teren, nismo znali ni gde idemo, nismo znali nikako. Ne znam se kome je bilo gore, ja to uvek kažem, da li je bilo nama što ne poznajemo teren, ili ovi što poznaju teren, ali su već gore duže vreme, pa su izmučeni. Mi smo došli gore i igrom slučaja mene je, po znacima navoda, dočekao naš jedan zemljak, tu sugrađan iz Užica, pošto su me zvali iz tog kruga kad sam bio mlad, zvali su me Divac, ono, zagrlio me kao Divac, otkud ti, tamo ovamo, i već na prvi moment mi je rekao, znaš, nećete valjda da idete gore. Jer oni su već prošli i oni su se povukli na tu rezervnu karaulu par stotina metara, a mi smo, ono, došli, pogledali u njih, oni su onako delovali izmučeno, gladno, već su mnogo vremena proveli gore. Govorimo o graničarima. O graničarima, da, koji su, mi tu nikoga nismo poznavali, nikoga nismo, oni su nas prihvatili da mi kao specijalna jedinica krenemo da vratimo karaulu košare. U stvari, nama je tada u tom momentu rečeno da su karaulu napali nešto veća grupa terorista i to je naša informacija. Mi nismo imali nikakvu dalje informaciju kolika je ta grupa terorista, međutim, sada vidimo da su... Pitao je bilo skoro 2000. U tom momentu, prva ta tri dana je bilo 1500 njihovih vojnika, potpomognuti NATO avijacijom. To je važno da kažemo, vi ste bukvalno bili samo pešadija, je li tako? Oni su imali i avijaciju NATO, potpomognuti su i njihovom vojskom. Albanci su tu došli da bi ušli u teritoriju Kosova, je li tako? To je... I kako se osjeća? Kako se osjeća jedan mlad čovek? Pa znate kako, kad kreneš gore, ono, naravno, nije lagodno, ali onog momenta kad prvi metak padne blizu tebe ili kad prvi metak prozviždi, imali smo već neke snajperske pokušaje pre dolaska na tu granicu, par nekih, da kažem, metaka je prošlo negde tamo, automatski se nešto u čoveku desi. Ono, neko puca na tebe, neko napada tvoju zemlju, neko napada tvog druga pored tebe. I to je neka scena koju ja i dan danas ne mogu da objasnim šta se desi u jednom mladiću od 19-20 godina koji iz faze ideš, nosiš pušku na ramenu, dolaziš u fazu da pucaš i da više ne osjećaš strah. I dalje mi nije jasno šta se desi, ali jednostavno straha tada nije bilo ni trunke jedne. Ni jedne trunke? Nikad, nikad. Šta možeš da kažeš zašto? Da li je taj adrenalin bio... proradio, da li je jednostavno želja da se vratimo na onu rečenicu koja je bila nazad je Srbija, je li tako? Pa tako je, mi nismo znali prvo šta nas čeka. Kada smo krenuli od tih graničara... Možda i bolje što ste bili u tom neznanju. Mi smo bili u neznanju, mi da smo znali da nas čeka 1500 naoružanih, čak i više i NATO vojnika, verovatno možda ne bi ni krenuli. Tako da mi nismo znali šta nas čeka i mi smo već prvi taj dan upali u tu njihovu potkovicu. Upali smo u zasedu, oni su nas pustili da uđemo i tada su već prvih dana su gubili živote ti graničari koji su nas predvodili jer mi nismo poznavali teren. S leve strane je išao taj jedno odeljenje, po znacima navoda starijih vojnika, kad kažem starijih, starije klase, ali isto 100 mladići od 19, 20, 21 godinu, ali su bili par meseci više u vojsci od nas. Oni su išli kao tim težim putem, a nas, da kažem, mlađu vojsku su pustili lakše. Međutim, ispostavilo se da nije bilo lakše strane, nego je bilo 1500 vojnika i sve je bilo tako kako je bilo. Nas su pustili da uđemo u tu potkovicu i već na taj
veliki petak kad su oni to probili, mi su pokušali da vratimo kraulu, nadali se da ćemo to da uspemo, ali naravno nismo mnogo napredovali, svega nekih par stotina metara i tu smo stali. Onda smo tu, kad kažem noćili, spavali, ne mogu da kažem da smo spavali, nismo spavali, ali tu smo zanoćili. Ko je imao sreću da u tom momentu, u toj svoj pucnjavi, ako ga mrak dočeka sa nekim blizu, mogao si malo da preklopiš, jer noću nije bilo toliko pucnjave, ali ako si sam na poziciji, nije bilo, ne smeš oka da zatvoriš, jer ne znaš, imali smo bukvalno sa tri strane napade. Tako da smo uvek se trudili da noć dočekamo tako što bar imaš nekoga blizu sebe da na smenu možeš malo da odmoriš. Ko ti postaje brat i rođak i otac i majka u tom trenutku? Pa u tom trenutku, sada kad gledam to, kad kažu rat nikome nije dobro doneo, jedino dobru stvar što je doneo, to su ti drugari koji... Ti se čuješ sa tim drugarima, koji su ostali živi? Ne da se čujemo, to je svaki dan, to je kao braća, kao... Porodica. Ma kao porodica, to nema. Imamo čak i okupljanja, često dolaze kod mene, ja odlazim, ne prođemo kroz grad da se ne javimo. To je jednostavno kao jedna, kao da smo svi jedna porodica. To je ostalo tako drugarstvo i to ne može se nikako drugačije stvoriti. Je li bilo koliko ljudi iz našeg kraja, da pomenemo ljude iz Priboja? Priboj nosi mnogo, mnogo velike heroje. Priboj je izgubio na Đurđevdan, je poginao pokojni Đurović Aleksandar. To je bio jedan toliko vatren vojnik, toliko vatren čovjek. On je bio komandir mog voda. Da sad vratim priču na Vaskrs. Na Vaskrs, na sam taj napad 11. aprila, bili smo pod tolikom vatrom da već smo morali da hladimo puške, da toliko se pucalo da nisu više puške mogle da izdrže. Toliko su napadi bili žestoki da u jednom momentu legneš iza prvog drveta koji ustaneš i kad podigneš glavu, drveta nema. On je kao da ga je grom udari, ono, zavije u cepanicama. I pomisliš ono šta te spaslo, ni sam ne znaš. Već na taj Vaskrs, nažalost, poginuo je komarica Dragan, to mi je... I najteža pogibija, jer on je bio kao otac. I on je bio takav vojnik, takav starešina, da nas je prvo zvao sve decom i odveo nas je kao decu i on je imao jedan cilj, samo da nas vrati. I čak pred svaku bitku je govorio... Tako je, dizao nam je moral tako što je govorio: ne brinite, deco, sve dok sam ja tu, sve dok sam ja živ, bit ćete i vi živi. A onda se dogodila tragedija. Tragedija se dogodila već na početku. On je, nažalost, prvi stradao. Bukvalno je primio metak za nas. Prvi je išao, prvi je ispitivao teren i prvi je primio taj metak. I kako ste se vi osjećali kad ste videli da... Pa mi u momentu videli smo da je on pogođen, videli smo da je on tu ostao, ali mi nismo mislili da će da, jer je već bilo ranjenih, već je bilo tih, da kažem, tih scena ranjenih, bilo i ubijenih graničara i već je bilo to, ali mislili smo da će se on izvući. U toj svoj borbi, toliko je to pucnjeve bilo i toliko je to bilo municije, da nismo mogli da više sad ne obraćaš pažnju ni na šta, nego kako sada spasiš ovog pored sebe i da spasaš sebe. Jer smo upali u toliku potkovicu da smo morali da se povučemo par metara iza jednog brežuljka, da malo se dođemo do municije, da dođemo do i nažalost, dugo nismo mogli da dođemo do njegovog tela. Nakon toga su borbe trajale nekih... Svaki dan je bilo nekih borbi, ali nije bilo tako strašno sve do krvavog Đurđevdana. Tada su nas opet tako strahovito napali da je opet bilo... Strašno. Ono što ćemo da napomenemo je da su nekako želeli da ti najžešći napadi budu upravo na velike hrišćanske praznike. Dakle, govorimo o Vaskrsu, govorimo o Đurđevdanu. Verovatno misleći da vi u tom trenutku ili odmarate ili nešto slavite. Pa izvali su nas i na kafu, bukvalno su, mi smo komunicirali, to je bila borba prsa u prsa na 50-100 metara. Oni su nas pozivali, dođite na kafu, na najveće praznike, oni su misleći ćemo mi da budemo, po znacima navoda, da slavimo, međutim, tu nije bilo slava, tu nisi imao vremena da slavi, nisi imao vremena da razmišljaš o svemu tome, ali opet kažem, koliko su nam ti praznici oduzeli života, mislim da su nas isto toliko ispasili. Jer to nemoguće je opisati kako smo se uopšte vratili iz tih prva tri dana. To nije bilo normalno. To je nešto što je u nekom rangu
filmova u nekom rangu. Ne znam šta nas je vratilo. Jednostavno, taj Bog je jednostavno rešio da nas vrati i to je to. Mi smo mislili da je to tako mala grupa, da ćemo da ih lako savladamo i samim tim smo krenuli napred prsa u prsa, ali stali smo gde smo stali i to je to. Bili ste mladi i neiskusni. Šta vas je održalo? Koliko čovek u tim trenucima pobedi sebe? Pa održala se, opet kažem, ta vera u sve. Održala se ta jednostavno hrabrost. Imali smo situacije kad upadnemo u tu potkovicu i ne možemo čak ni nazad da se vratimo. Imali smo situaciju jednu gde između tih praznika smo ostali zarobljeni, po znacima navoda, nisu nas uhvatili, ali smo ostali potkovici, nismo mogli ni napred ni nazad. Dva i po, skoro tri dana smo, nakon što smo pregazili jedan potok, totalno mokri do gole kože, na temperaturi ispod nule, ležali na snegu i tri dana nismo mogli da idemo ni napred, ni nazad, ni levo, ni desno, a oni su nam bili, mi smo njih videli, ali smo bili skriveni i mene je fasciniralo uvijek kako smo izdržali tu hladnoću. Sve se nekako može izdržati, i glad, i bez vode, i imaš tu sneg, i nije ništa strašno, ali tu hladnoću smo pobeđivali tako što smo poturali, sekli smo u noć kad nas ne vide i kad je neka buka, kad pada kiša, kad sipi, sekli smo te smreke i sekli smo granje, dovlačili i odizali se iz te vode da budemo koliko toliko na suvom, koje u najgoroj situaciji čak smo ga raskopčavali i svojim telima smo ga grlili, na smenu se menjali da preživimo. Tako da mi je ta hladnoća bila, verujte, teža, jer nemaš više osjećaja, nemaš više, misliš da je to, misliš da je kraj. Nema spavanja, mokar si, hladan si, gladan si, znači ne znaš šta ti je veća muka snašla. Ali opet kažem, i ta zima i videli smo ih tu u noću kako sa nekim fenjerima, sa nekim lampama idu, ali nismo mogli da reagujemo jer njas je već ispod 30, a njih već vidimo tu da ima preko 150-200. Tako da su te neke situacije bile onako jako, jako teške i ne znam šta nas je mora. Jednostavno, čovjek izdrži sve kad mora. I pobedi sebe. Tako, da. Bili ste gladni i kao što si rekao, bilo vam je hladno. Ko je u tom trenutku bio neko ko je onako dizao moral, ko je bio optimista, ko je govorio, bit će nam dobro, pobedit ćemo i ovo? Pa mi smo, moram uvijek da pohvalim te naše starešine, pogotovo te niže činove koji su bili uz nas svaki dan. Oni su, nažalost, isto bili momci samo godinu, dve stari od nas, a tek završenom tom vojnom akademijom. I oni su bili deo nas. Njihovu komanda je bila zakon, ali bili su deo nas. Nikad nisu pustili prvog vojnika. Uvijek su išli prvi i oni su nam to davali. Imali smo jednog kapetana koji je malo, da kažem, i prozreo neku situaciju i nije nas puštao iz... Kasnije sam saznao da nas je taj pokojni kapetan, da je taj naš vod izvukao iz zasede gde se sigurno niko ne bi vratio. Nažalost, on je isto poginuo. Ali imali smo drugog kapetana, on je ostao živ i isto nas je tako malo, nekako nas je usmjeravao, valjda je zato i kapetan, ništa drugo, a mi smo vojska, usmjeravao nas je i davao nam neke te smernice gde, šta, kako i gde se vraćamo. I uvek smo pred polazak imali tu tačku gde se vraćamo. Najveći je problem bio kad nas uhvate u tu potkovicu da ne možemo da se vratimo. To je najveći problem. Dakle, važna je ta strategija, važno je ko vas vodi, je li tako? Pa uvek je važno ko vas vodi i nažalost mi kad smo izgubili, mi smo dobar deo vođa izgubili i fascinantno je koliko su ti stariji vojnici, po znacima navoda stariji, opet kažem, ne godinama, nego kao vojnici, kao na odsluženju vojnog roka su bili više od nas, starija klasa. Fascinantno kad jedan vojnik preuzme to odeljenje, preuzme Motorola od tog pokojnog vodnika i ti nastaviš da slušaš njega kao da je on, kao da je i dalje on tu. Znači, nema pogovora, hoćeš, nećeš, nema, jednostavno sluša se neko koji je od tebe bar po nečemu stariji, makar bio to i desetar. A nažalost, prošle godine 25, je li tako? Prošle godine čak mislim da je ispod 25 bio. Imali smo čak i jednog, najmlađe godište je bilo 79. Imali smo jednog i 80. godište, on je bio najmlađi i on je toliko, tako da kažem, išao napred, da ne kažem srljao, on je toliko išao napred da smo njega čak nekad morali da ostavljamo, da nismo smeli da ga pustimo. Morali smo da ga ostavljamo u jedinici, da kad uspemo da se povučemo, da on ne ide napred jer je, mislili smo, on ide u sigurnu smrt.
On je mislio da to može da uradi sam. Sve što si bio mlađi, sve si bio zeleniji, sve si bio srčani. Već stari ljudi su nešto videli, kad kažem stari, opet je to 25 godina. Malo su mudri, pa staloženiji. A mi smo ono išli grlom u jagode. Koliko je dana to sve trajalo ukupno? 60 i nešto? Pa 60 nešto dana je trajala bitka. Ja sam iskreno, ja kad pričam o bitci na Košarama, želim da naglasim da je uvek posvećujem tim poginulim da se ne zaborave. Tih 108 vojnika. Peti bataljon je izgubio mnogo više vojnika u ratnim dejstvima, ali pet vojnika je izgubio u bitci na Košarama. Od 50-60 vojnika koji su tada bili na tom zadatku, 30 je bilo na Košarama, pet je izgubilo negde oko 17-18 ranjeno. Znači, ta jedinica faktički tada je bila onemogućena da postoji. Mi smo bili tu koliko smo mogli, ljudi su se sa ranama vraćali. Imate sreću, šta znači sreća? Kada čovjek zine da kaže bežite nešto, njemu metak prođe kroz obraz i bukvalno napravi rupu, ali ne napravi nikakvu veću štetu. I taj naš crni humor srpski, to nas je održalo, on je čak tu da puši cigaretu, stavi, samo zalepiš flaster i ideš dalje. Imali smo tih i šala nas je dosta održala nakon tog nekog mirnijeg dela, kad nije bilo, nije se to baš pucalo 24/1. Da. Kada je stigla pomoć? Kada su ljudi, jeste imali vi vezu sa Beogradom? Jel se znalo šta se dešava? Pa iskreno, nama nikad nije stigla pomoć, što se nas tiče. Mi smo bili tu gde smo bili i naš zadatak je bio da izvučemo telo pokojnog Komarca. Mi smo samo išli tom rutom da izvučemo njegovo telo, da nam ne ostane gore. Jer smo znali da kući ima jednogodišnjeg sina, da kući ima suprugu i to nam je bio cilj. Naš cilj je bio da vratimo njega. Ako dobijemo i taj položaj, onda su mi tu... Mi nismo znali te... Ja sam tek sada saznao kroz nekih pred 5, 6, 10 godina i o tim kotama i gde je koje brdo. Pa na Google mapama sad već vidimo gde smo mi bili uopšte. A mi tada ništa znali nismo. Mi smo bili u šumi i pucaš na nekoga ko puca na tebe. Tolika je bila gusta magla. Nekad da nismo mogli da... Nismo mogli da se orijentišemo više iz kog pravca smo mi došli. Više, ako treba da se povučeš, ne znaš gde treba. Ako pređeš, okreneš se, izgubiš jednostavnu orijentaciju. I tako smo se prosto orijentisali prema njihovoj municiji, jer su imali jako čudan neki zvuk. To je bila njihova kineska takozvana municija koja je imala neki zvuk, pak, tako je zvučala i mi smo znali u kom pravcu su oni, gde mi idemo kada treba da se povučemo ili kad treba da napadnemo. Inače, municiju smo nekako dobijali, jedan drugom je dobacivao. Imali smo mi tu vezu, uvijek je taj bio prvi vod koji ide napred, drugi dodaju, pomažu, sklanjaju ranjene, takva je ta procedura u vojsci. Nama iskreno nikad ta pomoć nije stigla da smo mi osetili neku pomoć. Mi smo uvijek bili tu, međutim, pošto mi smo pokušavali da dođemo do te karaule, ali nismo znali da je to nemoguća misija. Mi uopšte nismo znali koliko njih ima. I nakon toga, nakon nekih između tih borbi, mene su kao, bio sam onako malo sposoban vozač, da kažem, mene su povukli sa te prve linije da svojim saborcima, i pošto već upoznao i delom teren, da silazim do Batuše i da odatle donosim njima hranu, municiju, cigarete. Ti si mislio da je to lak zadatak. I ja sam, nažalost, mislio da je to lak zadatak, a nisam znao da ta čuvena pint staza, opet kažem, sve smo saznali sad skoro, kad je počela priča o Košarama, u toj čuvenoj pint stazi je čak Šljivančanin, ne znam tada koji je čin imao, da ga ne uvredim, Duško Šljivančanin, koji je vodio bitku na Košarama sa svojim kolegama, mislim da je bio neki general, on je, kad je pošao nas da sačeka, njegovog, taj prvi dan, njegovog vojnika su ubili u pincu, sačekali su na toj pinc stazi, on je, ne zna se kojim čudom uspeo da pobegne, oni su mislili da su i njega ubili, ali taj njegov vozač je bio prva žrtva tog napada, dok su čekali nas. Mi to nismo znali tada. To sada tek saznajemo iz nekih priča. Tada je stradao jedan bov i vojnik u njemu, oklopno vozilo koje je krenulo, naletelo je na minu i tom čuvenom pin stazom ja sam išao skoro svaki dan, jednom ili dva puta. Na toj pin stazi je svakodnevno neko stradao. Uvijek je neko, oni su tu čekali i po jedno vozilo su, da kažem, eliminisali, tu su pravili zasede, a ja sam mislio da mi je to, wow, sad je super, malo ću se skloniti. Međutim, nažalost, ja sam donošenjem te hrane morao, dokle dođem sa vozilom, da njima donesem peške hranu, da im, da kažem, podelim, da ih nahranim, napojim, dam vodu, dam sve,
i da se vratim ponovo po istu. Naravno, na sve to si morao da se parkiraš, nisi smio da ideš čistinom zbog NATO aviona, jer sva vozila koja su bila su bombardovana, tako da sam imao traume nakon dve godine posle dolaska ovamo, sam tražio parking ispod drveta, nisam smio da se parkiram nigde na otvornom prostoru. To mi je ostalo onako u sećanju. To je ono što si poneo, je li tako? To je ono što sam poneo, da. Dobro, 60 i nešto dana ostajete gore i kada je završeno bombardovanje, šta se dešava? Šta vam kažu? Kako ste se vratili? Pa iskreno, niko ništa tu ne govori. Takva je vojska, takva je specijalna jedinica, tako to je ta hijerarhija koja tako funkcioniše. Ti si vojnik, slušaš starešinu i nemam ništa mnogo da postavljaš pitanja, ideš dalje. Nas su po znacima navoda povukli i malo ranije, pre kraja bitke, jer nam je jedinica bila totalno desetkovana. Poginula mi je četiri mnogo, da kažem, bitne starešine. Nije imao više koni da vodi, mnogi su bili ranjeni. Tako da su nas nakon tog Đurđevdana već polako vraćali, išli smo na neke akcije koje su bile manje. Pokušavali smo nešto da taj prvi vod tih starih vojnika, isto iz moje jedinice, ali tu ja iskreno nisam bio, čak su dolazili do kamena C4, bili su oči u oči na metar sa tim teroristima, pokušavali su negde da dođu, pokušavali su sa svih strana, ali već to je već bilo grupisano mnogo njih i nije bilo šanse da se priđe. Kako si ti to doživeo? Da li misliš i da li je negde izvesno da se to možda može ponoviti? Pa iskreno, rat, teško je reći da li se može ponoviti. Ja sa ovom družinom bi išao na mesec i u rat i bilo gde, ali nikad ga ne bi poželeo. Nikad ne bi poželeo da se tako nešto ponovi, jer to je nešto što je uništeno u naše životu. Da koliko god mi se borili sa tim, te strahote su uništile. Videti druga koji je bez ruke, koji je bez glave, koji je bez, znači, sa rupom od metka, jednostavno to ostaje za ceo život. To ostaje za ceo život. Druga stvar, taj čovjek je primio metak za tebe jer je poginuo metar ispred tebe. To je možda trebao bude tvoj metak. I zbog toga sve ove emisije, zbog toga sve to, zbog toga i pričam, meni je jako teško kad to pričam, ali ja moram da pomenem uvijek te starešine i svih 108 vojnika i ta dva psa, meni je nažalost samo žao što ne znam da li je taj Vučijak koji nas je dočekao gore, da li je bio čuveni Lister. Ja sam upoznao jednog Vučijaka kad smo došli gore na tu rezervnu karaulu. On je toliku rupu taj dan iskopao jer ti psi su bili... To je veličine bagera. To je rupa bila, znači, nenormalne veličine i oni su znali da se nešto opako sprema, jer taj Vučijak je... Kao nagoveštaj neki. Kao neki nagoveštaj. Jer ja kažem, video sam da li je to bio on, ne znam, ali kroz priče sam čuo da je to jedan neustrašiv pas koji je znao da čak je znao da razlikuje teroristu od našeg vojnika i razlikovao je životinju od čoveka. Jedan gest je imao kad naiđe životinja, drugi gest je kad naiđe vojnik. Čak je znao da li se naš vojnik vraća sa straže. I tada je baš taj naš sugrađanin meni rekao kao: Divac, nemoj, čuvaj se, čim je on ovako, čim ovako cvili, čim se ovako ponaša, nešto će biti, nešto ne valja. On nije ni on znao šta ih čeka gore. Da li je bio Lister, iskreno, ne znam, ali voleo bi da sam ga upoznao. I on je, kažu, spasao puno života i pre te bitke na Košarama. On je isto, ja mislim, izgubio život sa svojim vodnikom. Mislim da je Predrag Leovac, da mu je bio tu i da su zajedno izgubili život u istom napadu i da su... Ne bih volio da iznesem nešto što nije tačno, ali već previše informacija, pa da nešto ne pogreši. Vladimire, ono po čemu te ljudi znaju je da si jedini vojnik koji je tamo vodio dnevnik, je li tako? Pa tako je. I koji je zapisivao sve šta se dešavalo. Pre nego što je evo krenula emisija, rekao si mi da ti je jako teško da iz tog dnevnika prepisuješ neke stvari, da se jovo nanovo evociraju uspomene. Šta je to što bi ti izdvojio u dnevniku, naravno, osim onoga što si nam pomenuo, osim tih nekih bitnih detalja, osim toga da su stradali drugovi? Šta je ono što ti dodatno negde evocira uspomene i
opet vraća taj nemir koji osjećaš? Pa iskreno, dnevnik je sasvim slučajna stvar. Dok sam bio u Valjevskoj kasarni, dok sam bil na toj straži od 3 do 5, to tako sporo prolazi, to sam ja to nešto crto, lepio neke nalepnice, dosadno mi bilo i uzeo sam neku knjigu da beležim šta se dešava, jednostavno od dosade, jer krenuti u rat i poneti dnevnik, mislim, ko će još o tome razmišljati, ali kažem, igrom slučaja, ta knjižica je uvek bila uz mene i sve sam nešto zapisivao, voleo sam to tako svojim nekim rečima da zapišem šta se dešavalo, jer kao da sam slutio da će mi nešto trebati. I uvek je bila u rancu, u tom borbenom kompletu je bio i ta knjiga i olovka koju sam ja to pisao i, nažalost, kad smo krenuli tamo, ja je nisam nosio, nisam ga nosio na košar, je bio tu gde smo bili smešteni i na svakom tom povratku, na svakom tom, jer nekoliko puta smo dolazili, ja izvadim knjigu i krenem da pišem. Mislim, da pišem, zapišem svaki događaj, zapišem sve. Iskren da vam budem, i dan danas ga nisam pročitao. Nisam ga još, ne mogu da ga pročitam, ali imam jednu obavezu i prema sebi i prema svim tim herojima da napišem jednu knjigu koja je onako, koja će biti samo drugarstvo, drugarstvo i drugarstvo i herojstvo tih ljudi. Znači, ne zanima me ni kota 601, ni koliko je bilo vojnika, ni samo jednostavno 10 metara levo i 10 metara desno i ti svoji, moji drugovi, to jest, da li to bili graničari, da li to bili, svi smo svima spašavali život. Znači, jednostavno priča jednog vojnika bez bilo kakve... Onakva ogoljena kakva je bila. Tako je, tako je. To čak, čak ću i reći da izvedim, koji sam tada kao, ajde da kažem, nepunih 20 godina, čak ću tako i da ga prepišem, naravno. Dodat ću još par priča koje ne mogu da ne ispričam, a to su ti pojedine stvari, kao što su sa mojim jednim tim saborcem tada iz Krupnja, sada živi u Obrenovcu, Zoranom, u tom jednom deljanju sledovanja hrane, već smo bili u mirnijem delu, gde nije bilo pucanja, gde nije bilo, mi smo mislili u stvari da je mirni deo, dok sam upružao taj, čini mi se da je bio kremić neki, dok sam pružao, između nas je proletela koja je njega bukvalno opržila preko lica. Znači, aktivirala se tako nekako pod uglom i otišla dalje. Mi smo stali, nismo znali šta se dešava uopšte, jer jednostavno ustali smo, ja pogledam njega, on ovako crven, tu smo, živi smo, zdravi smo, ne znamo šta se dešava. Nemoguće takvu priču ne ubaciti, nemoguće ubaciti priču dva Dragana iz Leskovca, iz Šida, koji su od jednom od tih akcija na Košarama ostali u njihovom. Mi smo toliko duboko ušli, jer je magla bila da nismo znali gde smo, i kada je se podigla magla, oni su ostali bukvalno u njihovim položajima. I nisu mogli da se vrate, čekali su novi položaj, ostali su tu celu noć. Jedan je proveo na drvetu u krošnji, a drugi je proveo u žbunu. Mi smo ih već otpisali, krenuli smo da ih tražimo, ali ne znamo gde da ih tražimo. Jednostavno, i nepoznavanje terena, i odmah čim te vide kreće pucnjava. Tako da nismo uspeli u toj akciji. Sve stvari koje treba pomenuti u toj knjizi, kako bi... Pa, ostati 24-48 sati u njihovim logorima, naravno nisu uhvaćeni bili, ali ćutati 24 sata i ne mrdnuti 24 sata, gladan, smrznuti i u takvoj životnoj opasnosti, to je nešto što je, opet kažem, van ljudski, i to je ono zbog čega i pričam ovakve priče. Baš van ljudski. U knjizi za osmi razred pominje se sada. Da, hvala Bogu, sada sa Bitka na Košarama dosta pominje, i od 2012. Mi nekako sve učimo tu svetsku istoriju, ali nismo upoznati toliko sa... Ja sam sada čitao dosta o tome. Od 45. godine kažu da je prva, da smo mi prvi beli čovek koji je stao na put američkoj čizmi, jer ti teroristi su bili pod pomognutoj NATO vojskom. Oni su trebali da uđu kopneno, da se spoje sa drugim jedinicama koje su iza Dečana, Junika i ostalo, i onda bi kontrolisali celu granicu. Opet kažem, to sad saznajem, ja tada sam samo znao da držim ruku na obaraču. Mislim, to smo sad tako, kroz te priče. I onda se negde kockice slažu. Sad se slažu kockice, sad vidimo i na Google mapi gde smo bili i ostalo. Ali do tada ništa nismo znali i nismo znali gde idemo. Mislim da nas je to ispasilo. Ali kažu da je posle 45. godine prva vojska na svetu koja je stala
NATO, to jest američkoj čizmi na put i nije dozvolila ni metar dalje. I sa tom bitkom smo mi, zašto je ta bitka veoma, veoma važna? Sada je dokazano da je sprečen kopneni napad na teritoriju Kosova, to jest tadašnje Jugoslavije. Znači, graničari, sada krećemo od tih graničara, pa nas, pa svih sledećih, koliko god je bilo naših vojnika, je sprečilo, da ne baratam sa ciframa, pa da nekoga ne uvredim. Nažalost, posle toliko godina, evo, to je nešto što nije trebalo da se dogodi u našoj državi. Pa ne znam, ja i dalje sistemski ništa nije urađeno za te borce. Iskreno, mene je ovaj dnevnik i moj posao kojim se bavim tog turizma me je doveo dosta do medija i dosta ljudi je čulo za tu bitku i čulo za moj dnevnik. Malte ne, nema ko nije čuo za sve to i ja sam iskreno zanimljiv medijima, ali ljudi su zapostavljeni. Ljudi su bez posla, ljudi su u teškoj situaciji. Psihički pobediti to, to je jako teško. Ono što bih naravno izdvojio sada ovde, nakon mog govora u Sava centru gde sam imao svoj jedan govor u vezi te bitke, dobio sam veliku podršku od države i dobio sam veliki vetar u leđa da pričam o tome i ljudi iz Beograda su pozvali, da kažem, našu lokalnu samoupravu i jednostavno, grad tolike godine nije znao. Mi smo takvi bili, jednostavno smo ćutali o tome i gledaj svoja posla i bori se sa životom kako znaš i umeš. Međutim, sad je već se malo... Nažalost, trebalo je da budete nagrađeni posle svih tih stvari i teške... Iskreno, mi smo nagrađeni, vratili smo se živi, mi smo nagrađeni. Nama nikakva nagrada ne treba. Ima jedan slogan koji sam ja negde pročitao i već je poznat. Živi da se poštuju, mrtvi da se ne zaborave. Znači, naš cilj sada više nije da se, mi se ne hvalimo sa tim, ali jednostavno, mnogo ljudima koji se nisu izborili psihički, ali može da se uradi bilo šta za njih, može da se, kao što sada grad radi za mene, znači, ući sada u lokalnu samoupravu, ući u gradsku kuću, ja na jedan poziv meni svi odgovaraju, mene svi poštuju. Ja kad se zahvalim za nešto, mnogo je lepo kada od nekoga iz grada, kao što je gradonačelnica, kao što je zamjenik gradonačelnika, kao što su svi ti gradski većnici, kad kažeš za nešto hvala, a on kaže ne, molim te, ne, hvala, vi ste to zaslužili. Znači, to je ono što nam treba. Jeste zaslužili. Mi imamo vojnika u Požezi, Slobodana Novakovića, taj čovjek je bio u tom još većem, da kažem, u tom prvom vodu koji je išao, u prvom odeljenju koji je išao, on je imao tu situaciju da svog jednog saborca koji je se survao niz nažalost, jedini vojnik koji je izgubio život, Radiša Ilić iz Kragujevca, je survao se niz jedan kanal koji odvodi neku vodu i dobili smo uzbunu da ga pokupimo. Došli smo dole, srećom, hvala Bogu, nisam stigao ja prvi da to vidim, ali taj naš, oni sugrađani naš iz Požege, on je jednostavno došao, njega je video u ne mogu, ja nemam tih reči da opišem kako ga je on izneo. On je njega stavio na prednje sedište, samo tako. On je njemu preminuo na rukama, na putu do bolnice. Takav čovjek mora da ima podršku. Ono što treba da se sada uradi, da se, po znacima navoda, prozovu ti ljudi iz Požege, ne da ga nađu. Oni moraju da znaju za njega kao što sada Užice zna za mene. I ja sam stvarno ponosan na svoj grad i ponosan na sve to, jer jednostavno prepoznaju te ljudi kao, ne mogu da kažem heroja, ali borca. I vidim da ima to veliko poštovanje, čak mi i ne prija toliko koliko su, ne smeš da kažeš hvala. Jer oni kao, ne hvala, ti si to zaslužio. I to sam stvarno osetio koliko je bitno da ljudi iz Priboja, da ljudi iz Požege, da ljudi iz Kosjerića, imamo saborca iz Kosjerića koji je bio, to isto u mojoj jedinici, imamo iz Požege, da se tim ljudima pomogne kroz neki posao, kroz nešto. Može lokalna samouprava da uradi kao što je grad uradio za mene. Da podrže te ljude. Kako je izgledao Vladimir život neposredno posle toga? Prvih 10 godina katastrofa. Ne znam se da li je gore bilo meni ili porodici. Moji postupci su bili, deca su odrasla, kad se vozimo kolima nisu znali da li ću se potući sad ili na sljedećem semaforu. To je bila reakcija u sekundi. Prvih 10 godina je bilo katastrofa. Znači, i onda nekako sam kroz ovaj svoj posao video da mi odgovara priroda, da mi odgovara
taj moj ranč koji gore radim i kako sam počeo s njim da radim, nekako sam pronalazio mir. I iz godine u godinu već sam i stariji, već su i deca veća i već sada osjećam potrebu da pomognem svojim herojima koji nisu u mogućnosti da pobede. Ja sam iskreno pobedio, nikad ne možemo mi pobediti, mi uvek imamo te traume dolaze i nakon 20 i 30 godina. Jesi ponosan sada na sebe da si pobedio te neke najveće, da kažem, i frustracije, sve ono što se dešava? Pa jesam, ali mi noću i dalje kad dolaze sad upravo ovaj period, kad se to priča, a moja dužnost je da pričam i da pomenem te ljude, noću spavam, noću ne spavam, noću idem u borbe, ležem iza nekog kamenja, iznosim ranjenike, ustanem umoran ujutru. To su neke scene koje nikad ne možeš zaboraviti. Isto jako teške scene su mi kada sam morao pokojnom Đuroviću da odem, išli smo nakon završetka rata, išli smo, roditelj, on je već sahranjen i sve, i išli smo da obiđemo roditelje. Kad te roditelji pitaju kako je poginuo, taj Đurović, to je bio, mi smo njega, on je Rambo bio, on je nas predvodio, ja mislim da je bio još jedan da bi oni vratili Košare. On je tako je, pokojni Košanin, pokojni Đurović, oni su zato pokojni, jer su išli prvi, oni su sami htjeli da vrate Karaulu. Kod njih nije bilo, nema nazad. Oni su išli gde niko nije hteo, takva odlučnost bilo. I nisu imali strah za nas, oni su nas vodili. Dok pokojni Komarac je nas zvao deco i nas, samo stani. I tako i on poginuo. Znači, uvek su išli prvi, starešine su uvek išli prvi. Pričamo o starešinama koji su bili sa nama u borbi. Nisu nam dozvolili ni jedan korak i nisu nam dozvolili da imalo, da kažem, napravimo neku glupost koja nije primerena tada u toj situaciji. Vladimire, ajmo da se vratimo na neke lepše malo teme. Pre nego što počnemo tim lepšim temama, da ti se još jednom zahvalim i znam koliko ti teško pada da evociraš sve ove uspomene, ali ajmo da govorimo o nečemu što ti se lepo dešava u životu i što sam napomenula u samoj najavi emisije. Ti i tvoja supruga Jelena. Da. Kupili ste kuću u selu Stapari i onda da se vratimo na tu priču o prirodi, koliko ti je zapravo ona prija. To je sve urađeno uz podršku Ministarstva za brigu o selu. Ti si živeo u Užicu, međutim imao si neki plac, ili tako, u Staparima i shvatio si da je to negde tvoja... Pa, otprilike tako, da. Tvoj život koji će ti ispuni promeni donekle. Kada se to dogodilo? Kada ste uzeli tu kuću? Pa, iskreno, mi taj ranč sređujemo, sasvim neplanski smo to krenuli. Kada sam pronašao svoj mir gore, mi smo jednostavno gore napravili tu neku malu radionicu i već smo krenuli da pravimo neku kućicu da mi odmaramo. Onda sam počeo pravim jedno jezero, da pecam ja ribu, da uživam, da jednostavno vidim taj rad po 15-16 sati dnevno u prirodi sa nekim životinjama koje sam imao i jednostavno ja sam sve počeo da zaboravljam te stvari. Već sam nakon tih prvih problema sam imao, kad smo otišli kod doktora, dobili smo punu tu kesu lekova za smirenje, međutim, ja to nisam hteo da prihvatim. Nakon dva dana sam je bacio i rekao sam, ne, priroda će biti moj lek. I nikad nisam, ne znam, sam popio dva leka u životu za bilo kakvo smirenje. Uopšte nisam hteo tu, rekao sam, umreću, ali neću da prihvatim to. Onda sam otišao u prirodu i već sam odmah počeo da osjećam te blagodeti, te prirode. I u stvari rad, svakodnevni rad, po 15-16 sati sa prirodom, sa životinjama, sa kamenom, sa drvetom, jednostavno sam počinjao polako to da zaboravljam i već zadnjih 7-8 godina mi ne mogu reći da se često ne setim, ali drugačije je dosta. I ono što apelujem uvek na državu i na ljude oko sebe koji mogu da pomognu tim našim drugarima je to da tim ljudima daju neki posao koji ima veze s prirodom. Znači, nemojte im dati posao da vozi hitnu pomoć. Njemu ne treba više ni jurnjave, ni trčnjave. Dajte mu da bude neki ribočuvar, dajte mu da bude neki nešto u dodiru sa prirodom, ko nema posao. Pomozi, ne zna se kome je gore u tom momentu. Tako da je mene taj ranč definitivno spasio i dan danas me spašava. I dobro je da imaš neku preporuku za ostale ljude. To je jedna zanimljiva priča. U pitanju je etno selo Staparski Vajati. Tako je.
Tako je. Kako ide sada u tom etno selu? Ti si, dakle, dobio kuću i onda si šta još? Etno selo je nastaje, etno selo nastaje već, nije to sada krenulo, etno selo je već od 2013-14. Krenulo polako da se radi i mi smo prije te kuće već gore funkcionisali sa tim, ali to su bile male, mala kućica, mali vajatići, objekti od, da kažem, okoraka, od raznih balvana, od starih stvari, recikliranih stvari. Kako reaguju ljudi kad dođu i vide? Ljudi isto osjećaju to što ja. Da. Ljudi isto osjećaju to što ja, mir. Kad dođu gore, mir, kao ovo mjesto ima nešto. I oni se jednostavno osjećaju ono kao samo ne diraj, ne menjaj stil. I igrom slučaja, prošle godine mi smo imali, htjeli smo da kupimo tu kuću, već smo je gledali, bila malo jača cena, hoćemo, nećemo, kako ćemo, šta ćemo, skupljali smo novac jer nikad ne možeš da tako lako to odvojiš za sebe. I prošle godine kao kes na 10 nam je Ministarstvo za brigu o selu raspisalo je konkurs za dodjelu tih bespovratnih sredstava, mi smo konkurisali. Naravno i tu se malo umešala da pomogne lokalna samouprava sa prikupljanjem dokumentacije, papira i ostalo. I mi smo bili u tom momentu prvi i jedini užičkoj opštini do koje smo dobili kuću, a inače ta kuća je sa tri strane je naš plac oko nje. Tako da smo sad uvrstili gdje ćemo živjeti sa tim našim poslom, opet kažem, Bog je opet skockao i to. To parče zemlje je nekad bilo mog pokojnog dede, pričamo 50-60 godina, i to je nekoliko vlasnika promenilo i ne mogu biti ponosni što sam vratio po znacima navoda. Kuća nije bila mog dede, drugi su je ljudi sagradili, ali neko to imanje je bilo opet u našem tom i sad smo i to uspjeli da skupimo i skockale su se jednostavno stvari onako kako bi trebalo da se skockaju. Pa eto. Dakle, lepa vest. Lepa vest, jeste. Kako, rekao si da ljudi zaista reaguju, osjećaju mir, kako si zadovoljan posetom? Pa iskreno, ja ne gledam toliko posetu, koliko gledam koliko ja uživam i moja porodica, koliko uživamo, mi to radimo porodično, koliko mi uživamo u tom poslu. I koliko ljudi uživaju. Mi imamo jedan veliki problem, sa svim tim ljudima ostajemo prijatelji. I mi više ne možemo da već kad ne odgovorimo na poruku, osjećamo se loše jer mislite da ga izbjegavamo, a mi imamo mnogo poruka, kad ste gore, kad ste, ljudi vole da čuje priču i čak i ne smaraju me mnogo sa ovom pričom, znaju bio si ćuti, ne žele da vraćaju, ali osjećaju ta mir, mi imamo gore životinje, imamo teren za, malo sam povukao to iz rata, napravio sam teren za paintball, pa imamo tu akciju malo u šumi, imamo malo jezero za pecanje ribe, bavimo se i sokolarstvom, radimo dečije rođendane, bavimo se, ja volim da kuvam, supruga isto, mislim ja uz suprugu više, ali ja se malo više reklamiram, tako da je glavna kuvarica ona, ali ja imam svoj neki, izbacujem polako i brend Poljubi kuvara, tako da malo se više meni sviđa da ljube kuvara, ne kuvarica. I imam svoj taj neki smisao za humor koji sam uvek imao, ali malo mi je to bilo poremećeno sa svim tim i to mi se u zadnjih 10 godina polako i vraća. I ljudi vole taj moj nastup, nije ništa uštogljeno, nije ništa skockano, nema pravila. Ljudi jedu, sednu na kamen, sednu na livadu, sami prže, sami okreću, deca prže roštilj, deca lože vatru. Jednostavno, svi se ponašamo kao jedan i ljudi osjećaju taj mir, jedva čekaju da se vrate. Najveći je problem što ljudi sa strane moraju da upale auto da dođu, moraju da odvoje ceo dan, dva dana i ostalo. Tako da, taj moj smisao za humor, ta moja ljubav prema tom poslu je, osjećaju ljudi, nenormalno osjećaju. Dakle. I ne daju mi da skrenem 100 puta, šta god uradim da je... Kada nešto iz srca radimo, onda ljudi to osjećaju. Drago mi je što je sve tako krenulo, ostaje jedino da posetimo eto selo Staparski Vajati, da pozovemo naše sugrađane, eto, da nađete mir u jednom lepkom kutku ovde, jel tako? Pa tako, eto, kažem, naša ta ponuda trenutno je mir, opuštanje, a mislim da to mesto ima nešto, jer meni toliki mir donosi, kad sam svaki dan tu i osjećam mir, onda možete misliti kad neko dođe prvi put, drugi put ili jednom mjesec dana. Tako da, proširit ćemo naravno kapacitete i želim dobrodošlicu svima. Tako je. Vladimire, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu i sa nekim lepim informacijama vidimo se idući put. Hvala vama na pozivu, hvala što ste ispratili priču i Košara u ovom, da kažem, teškom trenutku. Sad su ti praznici baš kada se sve to dešavalo i drago mi je što podržavate tu priču i baš zbog tih ljudi kojima je pomoć potrebna.
Hvala vam i za priču za Etno selo. Ne sme da se zaboravi koliko je i mladih ljudi umrlo i da ih uvek pomenemo. Jednostavno, za kraj, na primjer, jedna rečenica koja bi možda mogla da bude onako zvučna. Sve lokalne samouprave iz Užica, pozovite naš grad i našu lokalnu samoupravu i svi će vam reći kako treba da se ponaša prema jednom heroju sa Košara. Ja sam ponosan na svoj grad kao i grad na mene, tako da, eto, prozivam celu Srbiju koju imaju heroje s Košara da se ponašaju kao naši Užičani. Divno, hvala još jednom. Hvala vama. Gledali ste emisiju Ritmu nedelje, pozdravi za prijatelje i Uvka proizvode, pozdravi za frizerski salon Ideal koji se nalazi u ulici Dimitrija Tucovića 43 preko puta pijaca, pozdrav i za top leder koji me obukao ovaj put, on se nalazi u prizemlju tržnog centra Pariz. Veliko hvala i cvećari Vivaldi na ovako lepom aranžmanu. Vidimo se za 7 dana. Prijatno večer.